Za glavnu junakinju ove priče, gradsku damu gospođu Vesnu Jakob, život na betonu nije bilo ono što ispunjava. Iako, kako nam reče, nije imala ni baku ni deku na selu, tako reći nikakav kontakt sa takvim načinom života, oduvek je maštala o toj slobodi koju selo i priroda donose. A posebnu privrženost osetila je prema kozicama, koje će, zahvaljujući upornosti ove dame, decenijama kasnije postati njeni verni poslovni partneri. Od momenta kad sam pročitala Heidi, u meni se javila neka želja, moja maštarija ili kako već to da nazovem, kao dečije, jel? Da bi voljela da imam koze. Pa je trebalo skoro 30 godina da se ti moji snovi ostvare. Koze volim kao životinje. Prvi put sam bila u dodiru sa kozom kad je najstarija moja ćerka imala bronhitis, pa smo onda kupili jednu kozu. Međutim, pošto je to u gradskim uslovima, tamo ne sme baš ni da se drži i tako. Tako da ali sam onda videla da je to životinja koja je meni legla na dušu i čekala sam da se stvore uslovi da bi mogla da držim kozu. Na svu sreću, iako je dugo sanjala, snovi su postali java kada je u sremskom selu Veliki Radinci otpočela njena nova životna i poslovna avantura. Ovu kuću smo kupili 2016. godine u novembru. Već u januaru 2017. Došlo je početno moje stado koje sam dovezla iz Trstenice od Zorana Birčanina koji je dotad brinuo o njima. I to je bilo neki 13 koza i jarac. S obzirom na činjenicu da do tada nije imala iskustva sa farmskim poslovima, upitali smo gospođu Vesnu kako su izgledali prvi dani sa stadom kozica. Strašno. Pošto nisam imala nigde gde da naučim kako se to kod te velike stoke. Imala sam od kućnih ljubimaca mačku i ribicu u gradu. To što sam imala jednu kozu, to je bilo nešto vrlo kratko, tako da imala sam neke tamo pomoći i bila sam relativno mlada i nisam stekla neko iskustvo kako ide to sa jarenjem, jer nisam ni imala, mislim, samo je bila kod mene u periodu muže. Tako da, recimo, to već 13. januara sam dovezla koze, 14. februara su one počele da se jare. I to je za mene bio stres, mislim, veći nego za njih. Ali snašla sam se, mislim, maltretirala sam Zorana preko telefona, preko messengera. Šta god, sad je ovo uradila, sad je ona ono i da mi objasni kako, šta. Mislim, uglavnom sve je teklo u najboljem redu, nije trebala nikakva moja pomoć ili intervencija. Tako da mi je to onda već sledeće godine je to išlo opuštenije i sad već... Mislim, sad već sam tata mata. Kako je vreme prolazilo i praktično znanje se usvajalo, tako je naša sagovornica uvidela i koja rasa koza odgovara potrebama njene farme, jer priznaje na početku je bila vođena drugim kriterijumima pri izboru koza. Najvažnije mi je da je mlečnost dobra i narav životinje. Uopšte mi nije bila bitna rasa. E sad, već vremenom, kako sad, već to već, koliko sad, sedma godina, pre par godina bila sam u prilici da čujem za anglonu bisku kozu. I malo sam se to raspitala kakve su karakteristike i to se meni strašno svidelo. Pa sam onda htjela da nabavim, bila sam to sad nešto i pokušavala, međutim nije se to meni dobro pokazalo zato što su to neka grla, da li su i u čistoj rasi, mislim nisam tad mogla ni da znam zato što nisam imala nikakvo iskustvo sa tom rasom, ali mi se nije dobro pokazalo, to je nešto verovatno švercovano ili tako. Pa osim što su mi bili jarići teži malo na od tog nekog jarca kojeg sam nabavila, znači osim što su mi jarići bili teži, ovo drugo ništa nisam dobila u smislu neke mlečnosti ili šta ja znam. Znači to nisam, ali to je bio bukvalno neki moj eksperiment. E onda se ispostavilo da je jedna prijateljica iz Tepojevca imala mogućnosti da uveze, mislim, možda su i drugi došli na ideju, ali trebalo je to stisnuti petlju i uložiti ogroman novac i uvesti neki broj komada
te rase, i muških i ženskih. I hvala je na tome što je ona to uradila, meni je olakšala daleko posao. Pa sam ja od nje uzela muško jare. To su jarići koji sa poreklom. Znači, i očevi i majke su uvozni, ima žena pet jarčeva, ima dosta linija, tako da sam sad poručila sam dva ženska, ali vidjet ćemo šta će se roditi. Kako je izbor pao baš na anglonubijsku kozu, interesovalo nas je koje karakteristike su i se najviše dopale kod ove rase. To su velike koze, robusne, vrlo plodne. To baš i nije, ne volim kad ima koza više od dva jareta, a ove jare po 3-4, neretko i 5 se desi. To mi jedino se ne sviđa. A recimo imaju mnogo masnije mleko nego ove naše, da kažem, i te alpine, i domaće, i sanske, i koje su na našim prostorima. Znači ima dosta masnije mleko, čak duplo. I sir se, recimo, dobila sam od prijateljice mleko, sam probala da napravim sir. Sasma se drugačije ponaša, i ta gruš, i pod rukom, i na oko, mislim, skroz je nešto drugačije, ali sir je na zrenju i neću da načinjem dok ona ne dođe, pa ćemo nas eto zajedno. I što je meni najvažnije, znači nisu sezonske životinje da se sad pare pa da se jare tamo januar, februar, pa da onda bude taj neki period bez mleka, nego može da se organizuje, znači da bude, da imaš mleka u toku cijele godine, zato što nisu, ne treba da im bude kraći dan da bi one ušle u estrus. Znači one su stalno, da kažem, aktivne, jarac isto stalno aktivan, čak mislim da jarac, ja nisam ove godine puštala jer je mlad, nisam ga puštala ranije, ali mislim da je čak i jarac stimuliše domaće koze, recimo, na parenje. Tako da možda i to ne mogu da tvrdim, ali ja mislim da je napario ovu belu, malo što se sakrila tamo. Nju je dobio kao društvo, kao družbenicu, da ne bude sam. Je to mlada kozica koja se nije jarila i koja se ne muze, pa su njih dvoje kao zajedno. Koza je društvena životinja, ne voli da bude sama. I tako da sam... Dok sam ga pustila u stadu, on je počeo da pari. Pa ne sam puno ga držim, zato što je mlad, jer on i ne jede ni ne pije dok pari. Onda ga držim za dva dana, onda ga vratim tamo kod njegove žene da malo jede, da malo da dođe sebi, pa onda opet. Ono što je sigurno je da na ovoj sremskoj porodičnoj farmi ljubavi ne manjka i da se sve radi sa puno elana. A kada smo se dotakli poslova, upitali smo dragu Vesnu koliko obaveza dnevno ima. Znači, sezona kreće sa tim jarenjem njihovim. To su bukvalno dežurstva danju, noću, dok se to sve ne završi, da ne bi bilo gubitaka. Mislim, ima nekog... Uglavnom, one to sve same, ali bolje ipak kad je čovjek tu. Jel desi se nekad da nešto, ili da bude malo krupnije jare, ili možda ako je prvo jarka, pa ne, mislim, ili ako je težak, ako ima više jarića, ojari jedno pa legne na to dok ojari ovo drugo, pa bude tu gubitak ako čovjek nije prisutan. Tako da to bude tako malo turbulencije u tom periodu. Onda kreće, recimo dok su jara tu, onda se malo odmoriš, jarići sisaju, ti to samo kontrolišaš, onako gledaš da li su dovoljno sisali, da li treba da se izmuze višak mleka da ne bi dobila neku upalu i to. E onda kreće muža jutro veče. Ja ne mogu baš da ispoštujem neku satnicu, da je to sad, ne znam, ujutru u 6 sati, uveče u 6 sati, ali mi je bitno da napravim razmak 12 sati između dve muže, tako da to uklapam prema deci, koje su ovim najmlađima. I tako tražim sebi model, znači kad muzem to što moje nije kao primjer nekome da tako treba da radi, ali tako je, sad su takvi uslovi. Najbolje je na 12 sati ujutru i uveče. E sad sam ja prešla kod njih na jednu mužu zato što je parenje u toku i hoću da se one malo onako pred zimu, da se one onako da imaju dovoljne energije za tu jarad. I nema potrebe, dovoljno su one dale mleka, nema potrebe da ih dodatno nešto sad iscrpljujem. Jer one jako teško zasuše, neke neće ni da zasuše, bukvalno je muzem do zadnjeg dana i ona se sutradan recimo ojari. To meni onda bude žao, ali mora se izmuzat. Dokle god ona naliva mleko, mora se muzem, ne sme da ostaje u vimenu. Posao od koga također nikada ne beži i sa velikim zadovoljstvom ga radi je, verovali ili ne, košenje.
Jer kako reče gospođa Vesna, šta je za nekoga sprava u teretani, to je za nju trimer. Mnogi joj ne veruju da uživa u tome, ali ona osmehom sve uveri brzo da govori istinu. A mi reši smo da nastavimo u veselom duhu i da popričamo onda o preradi mleka. Moja mama je užasnuta što sam ja rešila da budem seljanka, mada sam od nje dobila novce da kupim kuću. Ali je videla da sam ja to tako rešila, ona je htela nešto drugo naumila sa mnom, ali ja nisam to pristala. Tako da sam jedino i najveću podršku u smislu kozarenja i bavljenja tim sirom i to imala od svog pokojnog tate. I on mi je donosio sa raznih strana, ne znam, iz Slovenije, pošto je dosta putovao, onda da gde god vidi to nešto za nju kozi i neki sir, on je meni to donosio. I ja sam to raznih tih sireva probala, pa sam ja došla na ideju kakav bi ja neki sir volela da pravim. Međutim, to se baš nije svidelo ljudima, onda sam ja počela da pravim sir kakav vole drugi ljudi koji ću ja to prodati. Jer ne vole svi isti sir kao ja, naravno. A cilj je da prodaš to što si napravio. Ali pravim nešto i za svoju dušu, kao recimo mozarelu pravim samo za sebe. Pošto ne znam koju bi joj cenu stavila, jer treba dosta mleka za koziju mozarelu. Mleko malo masno. Sad kad budu došle te nubiske, trebalo bi da dođu dve devojčice ove godine male, pa da širimo. Onda ćemo praviti recimo možda te mozarele od tog masnijeg. A od sireva razne neke vrste i neke sam nastavila pravim, neke sam izbacila, neke sam dodavala. Stalno to nešto menjam tako kako pratim tržište. I zaista takav način razmišljanja pokazao se kao najbolji, jer sve što se proizvede na ovoj farmi prosto nestane. U to se uverila i naša novinarska ekipa, jer kada smo došli, ostalo je od proizvoda samo ono što nije izlagano na manifestaciji koja je bila u Sremskoj Mitrovici par dana pre naše posete. Jasno je da su kupci prepoznali kvalitet, a ni kada je stručni žiri u pitanju, nije drugačija situacija. Gde god odnesu svoje proizvode na ocenjivanje, vrate se na farmu Okićeni. Najinteresantniji je recimo ovaj sir za grilovanje u tipu halumija. Sam dobila veliku zlatnu medalju na Novosadskom sajmu prošle godine i ove godine potvrdila isto veliku zlatnu medalju. To je onako šta je nekom, to ima baš ko je ljubitelj i imam te neke mušterije koje dođu, uzmu 2-3 kile, pa pošto nisu tu, uglavnom su tu Beograđani recimo, a onda oni dođu pa kupe sebi pa imaju, lupam, 2 meseca, pa onda opet kad potroše dođu, može vakumirano stoji dugo, spada u polutvrde sireve. Recimo i dimljeni sir, to smo isto dobili veliku zlatnu medalju. To smo udruženim snagama, ja i moj muž, ja napravim sir, a on odimi. Idealna kombinacija. Recimo, što bi sad istakla u vezi tih nagrada, to su sve velike zlatne medalje, znači ima ih 6. 2 su za sir za grilovanje, ali recimo za jogurt, to je 100% kozi jogurt, i za krem sir smo dobili 100 bodova od maksimalnih 100. Znači to su onako, ovi su dobili 98, 99, ali kad dobiješ 100 bodova, meni to recimo, to mi je neka potvrda, ono, wow. Da je farma Koziris na pravom putu, mnogo je pokazatelja, složit ćete se. I da uvek trebamo da sledimo snove, čini se da nam je glavna protagonistkinja ove priče dokazala. Kad imate vere i entuzijazma, sve ostalo kad ta dođe na svoje. Ukoliko i vi imate neke slične vizije, nadamo se da vas je ova priča iz Velikih Radinaca ohrabrila. A ukoliko želite da probate ove kozije delikatese, navratite do farme ili ako ste iz Beograda, poručite i oni će stići na vašu kućnu adresu. U svakom slučaju, pratite rad ove vredne dame i uživajte u fantastičnim ukusima koji nastaju na njenoj farmi kozica.